Kako ti ovo, deki, poziš? Pa, ne znam. Kako gospoda u vašim godinama, Dejan? Pa, se da, kako gospoda u vašim godinama, da. Da li vam kose još uvijek? Da. Pa, lako. Meni ovo odgovara. Da li je Cagić gospoda u vašim godinama? Otprilike tu smo negde, ali mi se držimo one krilatice. Znači, slojevito oblačenje i flašice vode. Ono što vam je Igor Todorović juče savjetovao. Između ostalog ili možda gospođe Macura. Pa dobro, ali to ako posećujete sudove, ako ideš na Adu, ne možeš stvarno tako. Tako ne može, da. Ali mnogo smo srećni zbog toga što ponovo vidimo, naravno, našeg Cagića. Pa vidjet ćeš ga ako se budeš okrenuo. Tako je, i da vidimo kako se on rasklađuje. Evo, krštenje u toku. Pa, drugari, ja iskreno ne verujem da postoji jedan dobar način da se čovek rasladi kada su temperature ovoliko visoke, ali ovo što sam sad uradio može malo pomoći. Kao što vidite, sunce je prilično jako, što nam pre svega govori jednu bitnu stvar. Zbog ultravioletnog zračenja koje je izuzetno opasno po našu kožu i po naš organizam, između 10 sati pre podne i otprilike 5 popodne treba se na svaki mogući način kloniti sunca. Dobar način za rasklađenje je svakako bazen, što se da videti i ovde na bazenu u Košutnjaku, gde je danas već poprilična gužva s obzirom na to da je slobodan dan za kupanje za učenike beogradskih osnovnih i srednjih škola. Ali, ako ne možete da dođete na bazen, ako ste prinuđeni na to da se krećete beogradskim ulicama i tako dalje, dobro je da se obučete otprilike ovako kao ja. Znači, da budete u dugim pantalonama, da budete u nekakvoj košulji, najbolje čak sa dugačkim rukavima, da biste što bolje zaklonili svoju kožu, pogotovo ukoliko niste pocrneli, kao što ja nisam pocrneo. Dakle, to je dobar način za rasklađenje, a od velikih vrućina ovih dana veoma pate i stanovnici dalekog istoka, gde su, kažu, vrućine najveće u poslednjih 140 godina. Pošto tamo živi mnogo više ljudi nego ovde kod nas, evo pogledajte kako se oni zabavljaju na vrućini. I pošto je televizija čudo, dok su se Japanci kupali, ja sam se teleportovao u šumu. Ovo je beogradska Košutnjačka šuma i čini mi se da je ipak ovo jedino pravo mesto gde čovek može da se rasladi. Ovde je prirodni hlad, a kako bih do kraja verno izvršio ulogu Nade Macure, poslednji savet, ovo je najvažniji rekvizit koji morate imati u svakom trenutku kada su ovako velike vrućine. Obavezno nosite sa sobom vodu i, razume se, povremeno je pijte. Živeli!